Ljubavi, a meni dođe od moje bivše ljubavi plava kovertica i otvori... A tužila si ga isto? Da, da, naravno, da sam ga tužila. I onda sad do advokata, pa šta će, da znam, idem. Ovo ako ima advokata, bud. Ovo nisam gledala. Bak u kući koju opno, znači. Blago u kući koju ovo promašiš, što se tiče morala, morala sam. Morala sam. Daj, pošte, a to imaš klip, što se tiče morala, morala sam. I znam, čula sam za to. Najpošteniji i najfiniji. Ovo si sve ti. Ne možeš, bolan, da. Pa idi kod advokata, kretenu. Od oba konfrizuru napravit, kume, i onda ide kod advokata. Rekao ti je Fred da moraš, znači, biti tačno, koliko je sad... Ovo je isto, ovo je sa fakulteta dramskih umetnosti, majke. Koliko je sad? Evo, Saš, pa koliko je sati, pa ti pravi frizur, buraz. Znači, 11.58, za dvije minute oni moraš kod advokata. Ma, ide, ma. A ti idi pravi frizuru... Čiješ, ovo je pravi da vozi, oni stoje u mestu. Kad ti dođe onaj ponovo... Da, bukvalno. Kad te Fred odbije, pa kontač. Da, vidi bukvalno. Kad ja vi dobijavim, možeš ti još jednom služiti. Idemo sad kod advokata. Kako će se završiti? To ćemo biti na sudu. Ne mogu, ne mogu više da ga gledam. Kad ne mogu faciti, ne mogu. Pakao. Baš je pakao.